Sigurno da smo srećni što smo otvorili seriju pobjeda, mi sigurno puno znači ovo to što je utakmica bila pred našim navijačima, tako da mislim da smo odigrali jako dobar meč, kontrolisali ceo meč i na kraju zašto nam slavili. Znamo da ništa nismo radili, da ima još puno da se igra i pokušat ćemo u ovom kratkom vremenu da se spremimo što bolje. Od prvog do poslednje minute niste ispuštali prednost koja je bila maksimalno 13, najmanje bilo pola koša. Pa da, znali smo da od prvog minuta moramo da krenemo veoma agresivno u oba smera i u napadu i u odbrani, tako da uspeli smo u tome i sigurno da na taj način moramo da odigramo i ostale meče. Da li ste nakon nove pobede smanjili malo pritisak na sebe? Bliži smo cilju, međutim ima još mnogo da se igra, tako da mislim da treba da igramo utakmicu i da se tako spremamo. Sutrašnji meč se razlikovati nečemu? Pa mislim da ne može puno da se razlikuje, da večera se sve vidjela, tako da bitno je da od ovo vreme maksimalno iskoristimo za oporavak, pošto je veoma teško igrati dve utakmice u dva dana i možda neke sitnice popraviti u odnosu na ovaj meč.